mojim sviđama. Slikaj me, Vlado. Nemoj da me snimaš! Nemoj da me... Sa tvojim telefonom me snimaš. Tata, ovi su nam pobjegli. Nemoj da me snimaš, Vladimire! Joj, pa ti voleš da se maziš. Mama, ovi će ti popiti cijelu kafu. Ko će mi popiti kafu? Vlado! Ne zubu. Broj, ovo izvini, ovo jedina voli da se mazi. Jedini se vas zove. Vlado, ja mislim da je bilo dosta snimanja. Tebe? Dođi da se mazi, dođi. Vidi, ona trči za mnom da se mazi. Joj, ljubavi moja. Kako se fiksira. Kako se fiksira da se mazi. Da se mazi. Odi ti, odi. Ajde, vidite kako je lepo. Ne bežati, dođi mi, vidi. Vidi kako je lepo. Odi ti, ajde. Pa ne boj se. A ovo mi je omiljeno.